Kolega Pavićević i ja smo podeli 6 amandmana na ovaj zakon. Svi su gramatičko karaktera i mi smo uspeli da popravimo u zakonu ono što je bilo moguće da se popravi. Ali i iz prvog čitanja, iz reakcija kolega poslanika koji su govorili pre mene, očigledno da ovaj zakon ima puno nedostataka i da je više skup lepih želja nego nešto što je sprovodivo u praksi. Ceneći dobru nameru koju ste uložili kada ste pisali ovaj zakon, mislim da je zakon u takvom stanju došao pred poslanike da bi bilo najbolje da povučete zakon, da ga uredite i suštinski i po njegovom karakteru i da ga vratite u proceduru za najkraće moguće vreme, za mesec dana. Svima nam je u interesu da nacionalni parkovi u Srbiji budu zaštićeni. Svima nam je u interesu da to jedino blago koje ima u ovoj zemlji treba da bude na adekvatan način i korišćeno, ali i zaštićeno, da nam se ne ponavljaju situacije koje odavno imamo u svim nacionalnim parkovima koji su napadnuti, koji su delom devastirani, trajno su neki delovi uništeni, nema to veze sa ovom milionom vlašću, to je jedan proces koji traje jako dugo i nije ništa iz ovoga što pričam upućeno vama konkretno, ali je sigurno dobro da ono što je ostalo, što može da se zaštiti, bude zaštićeno na najbolji mogući način i zato apelujem na vas da bez to neće biti pobeda ničija, ni opozicije, niti bilo koga, ali da i to isto moguće u parlamentarnoj praksi, da se zakon povuče, da još jednom prođe i vašu analizu u ministarstvu i analizu stručnjaka koji su van državne uprave i da za mesec dana dobijemo zakon za koji će glasati svi poslanici i time da okončamo tu devastaciju koja traje jako dugo. Hvala. Hvala. Možemo. Javite se samo, molim vas. Morate uvijek pritisnuti. Zahvaljujem. Pa evo, ja sam zakasnila malo pre kada je završila narodna poslanica Gordana Čomić da joj dam odgovor na primedbu koju je iznela. Na primedbu koju je iznela i što je izneo i poslanik Petić. Moram da kažem da ovaj materijal koji mi dostavimo trebalo je pročitati u celosti, jer u prilogu zakona stoji tačno definisana, dakle, definisane su katastarske parcele, dat je tačan popis katastarskih parcela koje ulaze u sastav svakog nacionalnog parka, a time je data i definicija, odnosno odredba koja se tiče reke Dunav, što vi sada postavljate kao pitanje. Tako da u prilogu član 4 stoji Nacionalni park Đerdap nalazi se u severoistočnom delu Republike Srbije i obuhvata deo područja Đerdapske klisure, Gozdena vrata u srednjem toku Dunava, obuhvata delove masiva i tako dalje i tako dalje. Znači svaki nacionalni park data je popis katastarskih parcela, data je znači ove granice, potrebno je samo da one budu identifikovane na terenu. Znači potrebno je bilo pročitati i prilog. Što se tiče poslanika Živkovića, vi kažete da li ste nekoliko amandmana koji su tehničke prirode i svi su prihvaćeni. Ja se vama zahvaljujem na tim amandmanima. Mi smo nekako krišom imali i nameru da vi imate za posao da ispravljate pravno-tehničke greške. Prosto želeli smo da damo svoj doprinos vašoj kolekciji amandmana. Tako da ne vidim razlog da ako ste imali tu vrstu amandmana, sada tako se odnosite prema celom zakonu i da imate vreme, neke ministre, predloge u smislu povlačenja zakona. Zoran Živković, izvolite. Ja volim pokušaje ove duhovitosti, to je stvarno lepo u jednoj sumornoj atmosferi koja najčešće karakteriše događanja u ovom parlamentu, ali nemojte da se sekirate uopšte za kolekciju amandmana, to nije naravno cilj. Cilj je da se nešto popravi
i zato je i drugi deo moje diskusije bio usmeren ka tome da ponesete zakon kojim ćete biti ponosni i koji ćemo svi biti ponosni kad ga usvojimo. A to ko se bavi statistikom, amandmana, brojem, to je stvarno jedan pokušaj duhovitosti koji u stvari govori o tome da izvršna vlast i dalje prema parlamentu ima odnos nipodaštavanja. Ne postoji parlament u svetu gde je bilo koji ministar, pa čak i predsednik vlade, na takav način može da komentariše rad poslanika. Svi amandmani koji su podneti, i oni koji su usvojeni i oni koji nisu, su pravno-tehnički ispravni i mogući po ustavu i zakonu. I tu je tačka o tome da li su oni ovakvi ili onakvi. A to što ste vi rekli, u najmanju ruku zahteva izvinjenje, ali ja sviko na ponašanje ove vlasti prema parlamentu neću biti iznenađen ako tog izvinjenja ne bude. Ne može ministre sad. Evo izvinite u ministarkino ime.